baš je jaka konkurencija ove godine. Ja sam bio i pretprošle, u stvari i prošle godine sam bio sa jednim bendom, nije bilo toliko dobri bendova kao sada. Ovo je baš dobro što ima ovoliko dobre muzike. Kada biste osvojili jednu od tri nagrade, šta biste uradili sa lovom? Pa donirali za spasenje svih delfina, ne znam, negdje. Uopće se ne nadamo da ćemo prođe, ali evo, a prođemo se napit, pa ćemo vidjeti. Do kad ste ostali sinoć vani? Do sutra. Jeste spremni za večeras? Jesmo, kapetane. Kako se pripremate za nastup, evo za ovaj večerašnji? Evo, nažalost, pijemo vodu. Zašto vodu? Pa posle ćemo da pređemo na alkohol, gledamo Fashion TV i MMA tuče. Bi mi najviše volio da uzmemo jedno od ta tri mesta, da ne zvučimo previše skromno, da bi dobili pola sata na ovoj bini, da pocepamo svirku kako treba. Ovo odsvirati po jednu pesmu, to je okej, ali ono, hoćemo da se vratimo ovdje, odsviramo ceo koncert, ljudi. Najviše bismo se radovali da dođemo ponovo da sviramo i to je, zato što je fenomenalno ovdje. Kako je sinoć bilo? Bilo je fenomenalno, nešto ono najlepše što nam se desilo ikada. Kad smo prolazili, drale su se ove neke žene, to metalke! Hvala ti puno, želim vam sreću i vidimo se poslije. Ćao! Ćao!